Pored Dunava u blizini arheološkog nalazišta Vinča, naši sanji društvo prave članovi folklora iz Boleća. A Sanja, koliko je njima toplo u narodnim nošnjama? Šta kažu? Mnogo im je toplo, mada smo ovde pored Dunava i Pirka Vetrića, ali mislim da ni ovaj vetar ne može da ih rasladi, ali su oni zaista u debelim vezanim čarapama, jelecima, pravoj tradicionalnoj srpskoj nošnji. Ovo je kulturno-umetničko društvo iz Boleća i zove se Boleća. Sa nama Aleksandar Živanović, direktor ovog kluba. Kažite mi, trenutno ste se vratili sa turneje? Dobro jutro. Trenutno, u stvari, pre par dana smo se vratili sa turneje iz Italije, Francuske i Španije. U Španiji smo bili na festivalu Lloret de Maru, gde smo bili predstavnici, odnosno ambasadori srpskog folklora, gde smo predstavljali našu opštinu Grocka, grad Beograd i naravno Republiku Srbiju. Učestvovali smo sa pet svojih ansambala, dobili smo dosta priznanja, nagrada i tako dalje. Kažite mi, koliko je teško ovako u letnjim uslovima da budu u nošnji i pritom da igraju? Pa u letnjim uslovima je jako teško iz tog razloga što je nošnja prilično topla i ima mnogo detalja koje oblače na sebe, ali iz ljubavi prema folkloru, prema tradiciji srpskog naroda, svako će se požrtvovati. Prvo i hoću da vas pitam, obično kada su dečice mala, upisuju ih na razne sportove, na neke plesove, ali vi kažete uvek upišite decu na folklor. Tako je, upišite decu na folklor. Mi vršimo audicije dva puta godišnje. Inače smo jedno od najvećih kulturno-umetničkih društava u Srbiji, možda i najveće. Imamo oko 400 aktivnih članova. Tako da kod nas nema zime što se tiče ovog prostora ovde oko Dunava. Hoću vam kažem, ne treba im teretana. Oni su u izvrsnoj formi kada mogu ovu, ovo su igre iz Srbije koje traju, rekli ste mi, 7-8 minuta i nema prekida. Tako je, ovo je jedna igra, igre iz Srbije, jedna koreografija, a nekad se dogodi da po potrebi izvođački ansambl ima vezan nastup u kontinuitetu i po 45 minuta i do sat vremena, znači oni izdrže to. A to je otprilike kao dve odigrane profesionalne fudbalske utakmice. Eto, toliko treba, ali vidim, deluje osmeh na licu, to deluje tako lagano i lako i to jeste poenta da tako izgleda. Tako je, da izgleda uigrano, mekano, ležerno, lagano. Što je meni potpuno nezamislivo da imate i puno momaka u ansamblu. Da, i u ovom i u svakom ansamblu imamo dosta momaka, pored devojaka, što je generalno problem u kulturno-umetničkim društvima na teritoriji Republike Srbije. Kod nas, hvala Bogu, to funkcioniše kako treba. Mnogo vam hvala. Evo, ja ću sada ostaviti malo gledajoce da uživaju ovde u kulturno-umetničkom društvu Boleć i da vidite ove divne momke i devojke. Sanja naša je pitala da li je teško igrati na 40 stepeni, a ja ću dodati da izgleda ništa nije, Sanja, teško kada se voli. Lepo igraju i lepo izgledaju članovi kulturno-umetničkog društva Boleć iz Boleća. Hvala najlepše.